Dobar dan. U današnjoj emisiji nalazimo se u bosanskom restoranu kod Omče. Evo vidite, tu je i rakija domaće proizvodnje. Vidite, Omčina rakija. Ovo vam je znak inače ovog restorana i ove firme i ovog domaćinstva. Slovo O sa 3 piramide. Rakija je perfektna. Za ručak danas imamo bosansku debelu kobasicu, kako je inače gazda ovog lokala zove. Imamo slaninu i imamo ovči sira, ili možemo ga zvati omčin sira, pošto je domaće proizvodnje. I tu je kupus salata, kiseo kupus salata, znači što je izvanredan ručak. Pa da počnemo. Ovaj sir je fenomenalan. Znači, kakva je kupus salata. Mislim da nikad bolje nisam probao. I to je ta debela bosanska kobasica koja inače ide uz vegetu. I kako je ekstra, znači to piše ustima. Nikad bolju kobasicu nisam jeo. Tu su naravno ljute papričice kao i uvek. Da se malo zaljutimo. Kako je dobro. Znači, ručak kida. A rakija izuva, znači. Kako je dobra. Klopa. Inače, ovaj restoran je otvoren pre samo 10 dana. To što nema klijente je zato što se još nije pročulo za njega. Inače, ja sam danas u Bosni došao samo zbog ovog lokala. Kako je slanina dobra, kako izuva. Pršte da pojedeš. Izvinite, da li mogu, molim vas, račun da dobijem. Kako hrana kida. Molim? Ne, zašto? Hvala vam, znači od srca, eto. Radit ću sve više da reklamiram, kuća časti. Tako da sam danas ovaj obrok dobio besplatno. Učinit ću sve da vas reklamiram. Izbacit ću ovaj video i reklamu vašeg restorana na što više društvenih mreža. Pozdravite mi gazdu, molim vas, lično bih voleo da ga upoznam. To mi je jedan od omiljenih ličnosti sa TikToka i YouTubea inače. Ovom prilikom pozdravi za njega. Omer Nadarević, Omčo, gazda ovog lokala. Znači, ljudi, dođite u Omčin restoran i probajte izvanrednu hranu. O cijenama vam nažalost ne mogu reći ništa, jer kao što i sami vidite, ovaj ručak sam dobio gratis danas, kuća časti, i zahvalnosti što ih reklamiram. Novo otvoreni lokal. Dođite u lokal, u bosanski restoran kod Omče. Veliki pozdrav!